Stefan, Slavomir, Filip i Anđela dele sve što imaju, a imaju premalo svega što je za odrastanje potrebno i želje su im male, toliko da stanu u par reči. Igračke da bi imala stikere po zidu, onda kolica za ćelavka, pokrivač da spava u kolica i ništa više. Teret siromaštva nije lako nositi na još nejakim leđima, ali su Filip, učenik 8. razreda i đak generacije, i 20-godišnji Stefan našli način da se i sa tim izbore. Pomognu, recimo, na kontrolu nekom i uzmem pare. Tako, kako drugačije. Radim sa Ćaletom i tako pomažem svojoj porodici. Radimo zajedno, ništa nije teško. Ja sam socijalnu pomoć primala od 18.000, sad će Stefana da mi odbije od sledećeg meseca zato što je on punoletan, znači meni neće da ostane ni dinara. Kad budem platila stan i struju i komunalije, nema ništa. Ali baš ni dinara. Nadničenje ne donosi dovoljno novca i izvesnosti, a pomoć koju Dinići primaju nije dovoljna ni za osnovne potrebe i to ima svoju cenu. Nemamo gde da spavamo, ja imam dva brata u jedan krevet. Nema ošte prostora, ishrana, sve to, mnogo toga nedostaje, odelo, obuća, odeće, sve. Hoćeš da kažeš da si malo izopšteni iz društva zbog... Mnogo. Pa evo, recimo, da dovedem drugo ovde, nemam gde. Sramote me da ga dovedem, onda i jedan krevet, šta da mu pokažem, ništa. Mnogo šta nedostaje. Za porodicu Dinić trajno rešenje bilo bi da bar jedno od roditelja pronađe posao i tako deci omogući da završe školu. U protivnom, iz začaranog kruga siromaštva teško da će iko od njih uspeti da izađe. Za televiziju Pink, Marijana Stevanović.